mislim da bi se svakako na svim dodiplomskim studijima trebalo malo više pažnje posvetiti, odnosno značaja pridati praktičnoj nastavi. Apsolutno smatram da se treba uvesti praksa. Obaveznu praksu treba uvesti u program srednjeg obrazovanja. Nama treba neki poticaj, nešto da nam pokažu kako ćemo, šta ćemo, ne znam, pogotovo kad je u pitanju dodiplomski studij, mislim, kako ćeš raditi ako ne znaš. Trebalo bi uvesti praksu radi lakšeg nalaženja posla. Obrazovanje ne smije ostati samo na tom teorijskom nivou, nego treba dakle da ponudi i mogućnost da se ono praktično primijeni. Pa ja tu inicijativu pozdravljam. Smatram da je veoma dobra. Pa ja mislim da bi se to trebalo uvesti zbog toga što bi nam omogućilo da poslije nađemo posao i mislim da je to jedna baš pametna ideja.